Ni najtopliji dan ove godine nije sprečio Tijanu Dapčević i Leontinu Vukomanović da najmlađim aranđelovčanima i posetiocima grada pod Bukuljom prirede koncert za pamćenje. Otvorena scena u parku Bukovičke banje bila je prepuna dece i roditelja, a dečiji kao i pop hitovi zabavne muzike samo su se nizali. Mališani su sa koncerta otišli punog srca, a takve utiske iz našeg grada ponele su i Tijana i Leontina. Ovo je najtopliji dan u istoriji čovečanstva, ali nam je bilo divno. Znači, mnogo volimo inače rad sa decom. Ja sam to naučila i sazrela uz Leontinu što se tiče tog rada sa decom i uopšte nastupi sa decom. Tako da je to najlepše nešto što može jedan performer da poželi, tako da je bilo divno danas i pored toga što je najtopliji dan u istoriji čovečanstva. Topim se. Pevali ste sve one stare dečje hitove s koji smo svi odrasli i svakako novije Leontinine tekstove. Koliko je bitno da i mi roditelji od tih malih nogu utičemo na decu i što se tiče tog muzičkog to, inače insistiramo na tome i Leontina i ja da napravimo interakcijicu sa decama i sa njihovim roditeljima. Dođi, slobodno. Da napravimo interakciju sa decom i sa roditeljima i da im ukažemo kroz priču i kroz pesmu da treba da se znaju ti tekstovi, treba da se slušaju te muzike još dok su klinci, da vidimo, to su najdivniji tekstovi koje je napisao Čika Ljubaraš, zatim Čika Minja, Dragan Lukić. Koga mi imaju tu, Sloba Stanišić. Raša Popov. Leontina posle nastavila. Tako je. Deja, stadoh ti produže. Motom mene i Tijane. Ko će da te nasledi? Lucija. Još smo mladi. Kakvi su vaši komentari i vaši utisci danas posle ovog koncerta? Na otvorenom znamo da ste nam već bile gošće i to isto u prepunoj dvorani park, sada drugačije. Sada malo ovako rasterećenije zato što je napolju i zato što je bina stvarno ovoliko velika da može da primi i decu koja žele da uživaju, tako da uživaju u muzici, da plešu, da džuskaju, što kaže Tijana, sa nama. I posebno nam je drago što je to u vreme letnjeg raspusta, pa su nam se priključili i neki gosti grada Aranđelovca koji ovde provode raspust. Kao na primjer kamp. Neki kamp. Da, raspust kamp. Je li tačno ono što kažu da su deca najiskrenija publika? Pa naravno, to je tačno, ali mislim da su i roditelji još iskrenija publika, jer da nema, mislim, prvo taj roditelj mora da dovede dete, znaš, dete je malo pa ne može samo, što znači da je to već jedna udvostručena publika koja očigledno, kao što je rekla Tijana, ceni ovo što mi pokušavamo da radimo sa decom, a to je da se vratimo malo i te stare neke zaboravljene pesme na jedan modern način, u modernim aranžmanima, i zato danas pesma Braćano donose rode zvuči kao da ćemo sad da budemo u diskoteci, a deci čak bude prijatno i odraslima, vidim da odrasli pevaju Razbole se lisice i vuče kao da pevamo sad neki stvarno aktualni hit. Rasli uz tu muziku i uz te pesme i uz te tekstove i ostali smo normalni u glavu. Pominjali ste vi i Minju Subotu i Ljubu Ršuma, to su svakako muzički tobogan i fazoni i fore čuveni. Koliko nam sada sve to nedostaje i koliko je onda vaš posao teži da sve to dođe do dece na pravi način i da se to nastavi? Sve je baš tako povezano. Nama kao deci, kad smo bili deca, bilo je lakše jer smo imali ograničen izbor mogućnosti TV kanala i samo se kvalitetna stvar mogla naći na televiziji. Obrazovni program, školski program, u 7:15 crtani. Pa čak i zabavno. Muzički program imao je veoma smisla. Apsolutno, sve je bilo smisleno. Da, a sada deca su izložena prevelikoj količini informacija i TikTokovima, Instagramima. Ajde da kažem mogućnostima. Pa dobro, mogućnostima, društvenim mrežama i sve im je na jedan klik. I zato im, ova deca sad su, stalno im je dosadno. I nije im zabranjeno. Da, i nije im zabranjeno, što je najgore od svega. Mislim, sad neko zabrani, a neko... Pa se trudimo da zabrani. Da. Da, ali mislim da je tajna u tome da im što više damo kvalitetnog sadržaja kako bi oni mogli da naprave komparaciju, znate. Okej je da slušaju i autotune i neke trap, rap ili ne znam kakve muzike, ali da slušaju i ono drugo, to je da im se da mogućnost da čuju i
klasiku, evergreen, neki soft jazz, nešto što će da ih natera da razmisle ili da u nekom trenutku se ipak odluče šta je ono što žele da slušaju kad porastu. Koliko vama znači ta povratna informacija, znamo da radite sa horom Čarolija, sigurno da i deca tu izražavaju neke svoje ideje, verujem da je sve to nekako... Šareno i veselo. Koliko vama znači ta povratna informacija? Mnogo mi znači, baš zato što moram da naučim, to je što sam naučila da svi moramo da slušamo decu, njihove izbore, njihove afinitete da pratimo i kažem da se onda prilagođeni njihovom vremenu naprave neki sadržaj koji su im kvalitetni. I zato recimo danas ova pesma Guske pljuske zvuči kao neka Lady Gaga. To je pesma koja je bila na festivalu Dečje Beogradsko proleće, koju je komponovao Vladimir Grajić, naš proslavljeni autor pesme koja je jedina dovela Euroviziju u Beograd. I on je napravio baš to, jedan aktuelni modern hit sa vickastim, smešnim tekstom koji može da privuče dete, a zapravo je veoma lepe literarne vrednosti. Vi ste jedan od izvođača upravo tih, da kažemo, novih dečijih pesama. Izvođača i autor. Svakako. Koliko vam i Leontina onda znači i koliko vas je ona malo pomogla? I tekako. I to sve desilo slučajno. Jedne noći u decembru. Jedne noći, ne baš u decembru, bilo je u aprilu. I pored toga što ja uvek kažem da ništa nije slučajno, tako se i to nije desilo slučajno. I evo već više od 10, more 12, 13 godina imam priliku i veliku radost da se družim što sa Leontinom, što sa decom iz Čarolije i da zajedno nastupamo i to meni mnogo znači, jer sam ja nepopravljivi Petar Pan, ja sam neko ko nikad neće odrasti i to mi prija. Mi na kraju da kažemo i hvala vama dvema i svima onima koji su uz vas sa druge strane Centra za kulturu, što i dalje propagiramo te neke dobre, prave vrednosti kojima ove male noge treba da rastu. I na osnovu ovog odjeka vidimo da radimo pravo stvari, to je najvažnije. Neko živi u rumi, neko raste u travi, a Bog živi u šumi.